Ja ću prvo da okrenem krug. Blago, meni jako volim kobasice. Dobro je što sam ih dobila. Tačnije, dobila sam jednu veliku kobasicu, super. A sad ćemo da vidimo šta ću ja dobiti. Jo, htela sam nešto ukusno, a ne gadnu bubašvabu. Možda još nije kasno ponovo da okrenem krug? Ne, neću dozvoliti. Da li stvarno želiš da jedem ove bubašvabe? Smrde i puze. Ne, neću. Jako se bojim. Ako ne želiš lepo da ih pojedeš, bit će loše. Vreme za krug kazne. Ne, pojest ću ove bubašvabe. Iako će upropastiti moju lepu picu. Oh, napali su moju ruku. Ne, ne pristajem na to. Julia, šta ti čekaš? Vreme da i ti pojedeš kobasicu. Potpuno se slažim. Mislim da ću napraviti hot dog od pice. Sa punjenjem od kobasice. Vidi koliko je velik i lep. Nisam probala ništa ukusnije. Kobasica savršeno dopunjuje ukus pice. To je mnogo bolje od običnih hot dogova. Julie, teraš me da ugrizem tvoju picu? Vrlo rado ću to uraditi. Šta to radiš? Ko ti je dozvolio da mi diraš viršlu i picu? Daj mi to! Kako te nije sramota? Jedi svoje bubašvabe! Neću, vidi koliko ih ima. Očigledno žele da pojedu moju picu. Jo, stvarno ih ima puno. Sklonite se od mene. Dajte mi barem da probam picu. Jo, skoro mi ništa nisu ostavili. Pa, tako je čak i zgodnije. Upravo je pojela bubašvabu. Kakav užas. Izgleda da mi se neko useli u usta. Napolje. Jao, mila, sad ima kraljevska bubašvaba u ustima. Mogu li ja prvo da okrenem krug? Pitam se šta će da biti u ovoj rundi. O ne. Samo ne crvi. Biće mi drago da dobijem žvaku. To, volim hubabubu. Lepota. Sad je moj red da okrenem krug. Šta? To nije fair. Zašto neko dobije žvake, a neko pileće noge? Mrzim ih. Baš su gadne. Da, jadna ti. Bolje jedi svoju hranu brže. Stvarno, šta to čekam? Vreme je da stavim svoje žvake na picu, da bi bilo lepo i ukusno. Žvake su duge i lepe, tako da će pica 100% izgledati cool. To je to. Kako ti se sviđa? Mislim da izgleda ekstra. Stvarno izgleda super. Sigurno bolje nego kokošje noge. Usput, smislila sam odličnu ideju. Mila će biti oduševljena prankom koji sam smislila za nju. O, šta je ovo? Ne, to je previše. Bolje da turaš to ne meni u lice, nego u svoju picu. Tako će biti mnogo bolje. Zašto mi je ova kazna? Mogla bih da uživam u ukusu pice, ali morat ću da patim zbog ovih nogu. Kako je? Julie, jel ti se sviđa? Jel ukusna pizza? Još me izvezaš. Jedi bolje svoju picu. Ok, lako. A rado ću pojesti lepu picu. Kako je to cool? Nisam znala da pizza sa žvakom je tako dobra kombinacija. Toliko je ukusna da ne želim da se zaustavljam. Ovo je najlepša pizza koju sam ikad jela. Sad je vreme za veliki balon. Jo, stvarno je veliki. Što je veći balon, to glasniji puca. Šta se desilo? Gde sam? Ne vidim ništa, u pomoć. Ovo je dobra prilika da se otarasim pilećih noga. Bez njih pica je mnogo lepša. Julie, misliš li da nisam ništa videla? Ne, videla sam sve. Zbog svoje prevare morat ćeš da se suočiš sa točkom kazna. Nadam se da će mi ispasti nešto bezbedno.
Dobro, kiša je čak i prijetna. A ko je to kiša od kokošijih noga? Jo, u pomoć! Udavit ću se! Pomozite mi! Julie, izgledaš jako smešno. Ok. Da vidimo šta ću dobiti ovaj put. O, da, blago meni. Dobila sam gumene oči. Mogu ih ne samo jesti, već i igrati se sa njima. Vidi, mila, imam oči na prstima. Dosta smenja, vreme je da probam oči. Kakvi su? Jel ti se sviđa? Mnogo. Sigurna sam da će pizza sa njima biti nevjerovatna. Hoću i ja nešto ukusno. Nešto ukusno, a ne hobotnicu. Jau, tako su gadne, ljigave i mrske. Ne mogu ni da zamislim kakva će biti pizza sa njima. Mislim da će biti odvratna. Sigurna sam. Jao, jadna ti. Ne zavidim ti. Ja sam sigurna da će moja pizza biti prelepa. Čak i izgleda lepo i prijatno. Lepota. Kako je ukusna. Ne mogu da se zaustavim. I ja bih htjela da probam gumene oči. Svako bih htjela. Čak i sama sebi zavidim što sam pojela tako lepu pizzu. Sad mi oči izlaze iz usta. Julie, ti se kao i uvek glupiraš. Samo sam vrlo dobra raspoložena. Mila, zašto ti ne jedeš? Nadala sam se da se nećeš setiti. Ne želim da probam ove hobotnice. Nadam se da se neće zalepiti za mene iznutra. Jadna, mila, gada mi čak i da gledam to. Naravno, jer su to hobotnice. Lepo mi se za jezik. Moja, odvratno. Julie, misliš da je to smiješno? Ne, to uopšte nije smiješno. Sad ću ti pokazati. Joj, šta je to bilo? Kako se osuđuješ? Sad shvataš da hobotnice uopšte nisu smiješne. Džabe si to uradila. Drži se. Sad ću ti strpati ovu pizzu u šta. Celu. Onda sigurno nećeš pobeći od ovih hobotnica. Eto ti. Uj, to je odvratno. Julie, ti si baš zla. Ne, nisam. Prijatno ti. Hajde, papir, kamen, okaze. Pobedila sam. Dakle, ja ću prva da okrenem krug. O, da, to je pomfrit. Volim ga. A da li voliš buba švabe? Dobit ćeš ih. Julie, znaš li da varati nije dobro? Vrat je krug u položaju kojem je bio. Ili ću morati da okrenem točak kazne. U redu. Evo mokro pira. Ima ga baš puno. Miriše baš lepo. Jedva čekam da probam. Julie, sad je tvoj red da okreneš krug. Tako je, nadam se da ću ja dobiti nešto lepo. Molim te, nešto ukusno. Ne. Šta god, samo ne beli luk. Jako smrdi. Čudno. Nema ga. Dakle, neću morati da ga jedem. Pogledaj bolje. Stvarno, osjećam miris. A, zašto su ga ukačili na mene? Odvratno. U redu. Prvo ga moram očistiti. Imam čak i posebnu kutiju za to. Prvo moram staviti u nju sav beli luk. I za nekoliko sekundi beli luk se pretvara u oguljeni beli luk. To je to. Sa njim mogu napraviti vrlo lep crtež na pici. Naprimjer, srce. Odlična ideja. A ja ću s pomoć krompira preneti svoju emociju, radost. To jest, nacrtat ću svoj lič. To je mnogo bolja crca. Kako da ne? Samo si ponovila za mnom. Ne može ništa da bude bolje od mog srca. Da, da, ali sad to srce moraš pojesti. Jo, kako da ga jedem? Srce je tako lepo. Dosadilo mi je već to. Vreme je za točak kazne. Prokletstvo, nemam sreće danas.
Sad moram ne samo pojesti pizzu sa belim lukom, već i da napravim od nje koktel u blenderu. Ja imam blender, ne brini. Čak me i zanima šta će ispasti. Mislim da je nešto vrlo gadno. Sada ćemo to saznati. Hajde, probaj. Ako povratim, Mila, ti ćeš biti kriva. A sigurna sam da ću povratiti. Da, izgleda zaista gadno. Kao da mi je kanta za smeće u ustima. Sa ovim mirisom sigurno neću dugo izdržati. Fuj, ali to ne znači da ja moram to da mirišem. Fuj, držite me, padam. O ne, beli luk je čak i Milu uništio. Kakav užas. Ovdje sam, dobro sam. Jo, imam pomfrit na licu. Super. Ovog puta nemate sreće. Dobili ste beli luk. Znam da miriše jako loše. Dobila sam puno, neću. Ti imaš puno, pogledaj mene. Ja sam dobio samo jedan, ali sam svejedno uznemiren. Itane, počni ti, ipak si muškarac. Zašto mi sve ovo? Fuj, miriše užasno. A ukus? Pogodi, još gorije. Jadni Itan. Pustite me, Emma, sad ti. Znam. Možda je bolje baciti to. Stani, jedi to. Smrdeći na luk posle. Fuj, to je odvratno. Rekao sam ti. Julia, čekamo te. Neko me zove. Sedi, ne laži. Dobro, dobro. Tako je bolje. Jaka sam, mogu ja to. Itane, što si tako zao? Vidi kako je smešno. Zašto uopšte jedem to? Znate koga nedostaje? Vampira. Smiri se, Itan. Ostalo je još malo. Jedi beli luk ili ću ja pojesti tebe. Pusti me i bez tebe mi je loše. Zelena si. Umirem. Napokon se taj cirkus završio i neka nam se više ne vraća. Devojke, pobedili ste vampira. Dosta zabave, vreme za ručak. To su palačinke. Itan ima jedan, Emma nekoliko, a Julia najviše. Gladan sam, tako da ću početi. Da bih ulepšao palačinku, pripremio sam šlag i bombone M&M's. Ispalo je jako ukusno, oduševljen sam. Emma, počni ti. Hoću ja ulepšati palačinke? Za početak ih moram povećati. Oklagije će mi pomoći. A sad je vreme za šlag. Treba mi puno šlaga, a na vrh ću staviti manšmelo i bombone. Izgleda skoro kao torta. Ogromna i vrlo ukusna torta. Kako ćeš je staviti u usta? Ne brinite, snaći ću se nekako. Hoću i ja da povećam palačinku. Itane, daj mi oklagiju. Izvoli. Tako je, ovako. Jau, pada. Pravo na nas. Žao mi je. Eto ti. A sada, žvaka. Itan je dobio puno, Julia manje, a Emma samo jednu žvakicu. Ne brini. Jo. Bežite, to je moja žvaka. Pa, hajde da počnemo. Tako je sočna. Ima je tako mnogo. Nemam pojma kako ćeš to pojesti. Ne brinite, imam velika usta. Još se ih hvališ? Pa šta, imam i ja žvaku. Hej, Julia, imam dobru ponudu za tebe. Reci. Hajde da ga hipnotišemo. I da uzmemo sve, da. Taman imam ovdje specijalni krug. Hej, Itane. Šta hoćeš? Pogledaj ovdje.
Ruke su vezane. Sad uzmi žvaku. Šta? Ne dirajte. To je moja žvaka. Nije fair. Prevarili smo te. Vratite je. Lopovi. Ne mogu više da slušam kako se dereš. Moramo da te učutkamo. Žvaka će biti taman. Dobra ideja. 1, 2, 3 i evo limone na našem stolu. Znam da ih ne volite, ali Emma ih i tak ima mnogo, Ethan malo manje, a Julia samo jedan. Julia, počni. U redu. Uj. Fu, užas. Hajde, Ethane. Dobro. Jo, to je čak i za mene kiselo. Počet ću da plačem. Emma, probaj ti. Lako. Joj, kiselo je, ali može da se jede. U stvari ne, odvratno je. Pljuni to. A možda će nas spasiti sok? Dobra ideja, Julia. Evo specijalna slavina. Idene, daj mi čašu. Izvoli. Odlično, radi. What? Jedne čaše neće biti dovoljno. Nije problem. Neće vam ni dve biti dovoljno. Daj još. Ima ovakva, velika. I već se završava. A, pazite da ne prospete. Drži tanir. Ne pomaže. Hajde da tražimo još. Kako ste smešni. Ivoj, kiseli sok. Ethane, hajde, dočaraj nešto. Lako. Hot dogovi. Emma ima jedan, Julia malo više, a Ethan stotinu slojeva. Biću prva. Trebaš mi kečap. I sens također. Wow. Ojo. Skloni se, vreme je da probam. Veoma je ukusno. Izgleda super. Ethane, sad ti. Sad će biti ukusno. Emma, dodaj mi sos. Naravno, uzmi. Super. Ne znam nikako da uzmem sve to. Ethane, nisam znala da toliko jedeš. Ne mogu da se zaustavim. Sad je red na mene. A šta oko? Naravno. Šta je tamo? Sad ću napraviti prank za ovog debelog. Kako će mu se svidjeti balon? Ethane, to je za tebe. Opa, još jedan hot dog. Rado ću ga pojesti. Joj, bum. Ha, stvarno je bum. Šta može biti bolje od žvaka? Ja mislim da ništa. Julia je dobila najviše, Ethan malo manje, a Emma nije imala sreće ovaj put. Zašto? Hoću više. A meni će biti dovoljno. Ceo život ćeš žvakati ove žvake. Super. Jao, Ethane, pogledaj. Da, da, ja sam dobila najviše. Dva pokreta i sve žvake su već u mojem ustima. Tako su sočne. Pogledajte koliko ih ima. Prestani da se hvališ. Ja imam manje žvaka, ali to su i dalje žvake. I to vrlo ukusne. A ja bih htjela više. Tačno, malo magije i pogledajte kakvo veliko pakovanje. Ti si pravi čarobnjak. Sad imam gomilu žvaka. Am? Am? Hej, kako vam se sviđa moj balon? Jo, držite me, odlećem. Wow. Da li ja tako mogu? O, da, i ja letim. Letim. What? Emma, vidi, leti. Šta? Emma, je li ti? Gde ćete svi? Bako, vreme da se budiš. Malena je već smislila šta hoće da jede. Nema problema. Bako, budi se. Treba da napravimo palačinke. Ja umem da ih pravim. Baka i kuvar su tako brzo zamesile teste da niko čak nije ni primetio.
Izgleda ukusno, ali ja mogu da napravim još bolje. Evo šta ja imam. Dodat ću testo i jestivu boju. Palačinke će ispasti raznobojne. Oho, Andy je rešio da iznenadi devojčicu nečim neobičnim. Pogledajte šta je spremio. Odozgo ću dodati manchmallow i sve ću ukrasiti šarenim konfetama. Tako si smotan, Andy. I da znaš, palačinke najbolje jesti sa javorovim sirupom i komadićem maslaca. To je lak, ali najbolji recept. Palačinci sa javorovim sirupom, sa time više nikog nećete iznenaditi. Gledajte kako treba. Prvo ću spremiti poširano jaje. Treba da provri voda u šerpi i da razbijem jaje hrabu vodu. A dok se jaje sprema, ja ću uzeti pače kobasice i listove zelenila. I sve to ću lepo staviti između palačinjaka. Poširano jaje spremno. Njega ću staviti odozgo. Došlo je vreme da devojčica oceni trud junaka izazova. Čiji palačinci će je obradovati najviše? Andyjevi palačinke su se joj baš svideli. A sad će probati palačinke od bake. Nisu loši. Palačinke od kuvara izgledaju veoma neobično, ali sirovo žumance izgleda mrsko. Pobedu u ovoj rundi dobija Andy sa svojim šarenim palačinkama. Da, pobedio sam. Daj da ti namestim to. Bako, ne dire rukama. Pažnja svima, devojčica želi da pojede sočan odrezak. Nema problema. Baka će uspeti. Jeste sigurni? I ja ću uspeti. Ovako, uzimamo i pržimo, ništa teško. Kako može da se prži odrezak bez ulja? Treba dobro da premažem grill tiganj. Da, sad ću ja dodati ulje. Andy, nema potrebe tako mnogo ulja da sipaš. I naravno, treba da patiš gde ga sipaš. Sada ubacujemo pače mesa u tiganj i pržimo ga. Wow, neverovatno. Jeste zadivljeni? Još kako, ali ja tako mogu. Naravno, Andy, najvažnije je da ne omašeš tiganj. Neću. Mladiću, gledaj, uči se. Usput, moj odrezak je skoro gotov. Idealno ispečen, sad mogu da ga posolim. Svaka čast. Možeš misliti, bako, gledaj, ja ću sada da prevrnem meso kao pravi kuvar. Joj. No! O ne, pao je na pod. Da, pokupio je dlake i prljavštinu, a također sav sirov i živ. Pa možda neće primetiti. Ne, ne smeš da poslužiš takvo jelo. Znam šta da radim. Sipat ću više kečapa, on će sakriti sve nedostatke. Ovako. Miris je prelep. Hvala, Mija. Moj odrezak je stvarno prelep. Ostaj da dodam rozmarin kao ukras. Jel to zovete ukrasom, bako? Ja znam nešto bolje. Wow. Mija zna tajnu poznatog zlatnog odreska od Nursete Gjokče. To će biti pravi zlatni odrezak kao u najskupljem restoranu. Jesi video to? To je to. Moje jelo može da se služi. Prijatno. Napokon se mogu probati jela. Meso sa kečapom ne izgleda dobro. Fuj, pogledajte na šta liči. A evo ga, taj poznati zlatni odrezak. Pitam se, hoće li se svideti devojčici? Izgleda da je ukusno, ali ništa posebno. Odrezak od bake miriše prelepo. I najviše se svidio devojčici. Prost je i mnogo ukusan. Baka je pobedila. To. Došlo je vreme za desert. I devojčica želi da pojede sladoled. Ja to mogu. Da, baka zna da pravi sladoled. Ništa teško. Dakle, šta je tamo bilo u receptu? Aha, treba da ga isečem na male komadiće. Dok ga isečem, ništa lakše. Ovako. Da, to je baš zanimljivo. Pazite na svoje noževe, mladiću. I ne razbacujte hranu po kuhinji. Joj, zaneo sam se. Izvini, bako. Eto šta se dešava kada posao rade amateri. A ja sam već sve spremila. Ostaje samo da lepo ukrasim svoj sladoled. Dodaću koru od limuna i listiće mente. I najvažnije u dekoraciji dim suvog leda.
Tako služe sladoled u najskupljim restoranima. Oh my god! Samo pogledaj ovo! Nevjerovatno! Bravo! Baka je također sve spremila. Ja neću ništa da izmišljam. Samo ću da isečem sladoled i da ga stavim na tanjir. Ukrasit će sladoled čokoladnim sirupom. Moj sladoled će sigurno biti bolji. Savit ću ga i staviti u činiju. A onda ću to ukrasiti šlagom. Obožavam šlag. A sad ću sve posuti šarenim bombonama Skittles. Onda ide šećerni štapić i nekoliko kolača Oreo. O, bako, hoćeš mi dozvoliti? Naravno. Hvala. I sad ću politi sve čokoladnim sirupom. Jao, koliko šećera. I to je super. Da vidimo koji će se sladoled više svidjeti devojčici. Prvo će da proba sladoled od kuvara. Jao, limonova kora je suviše kisela. Neće više da jede. Sad će da proba bakin sladoled. Nije loše. Napokon može da se proba sladoled od brata. Šlag, šećerna slamčica, Skittles i sladoled. Nevjerovatno ukusna kombinacija. I pobednik je očigledan. Da, znao sam. Bako, daj da te zagrlim. Hajde da igramo, unuče. Mi nastavljamo naš kulinarski izazov. Sljedeće šta hoće devojčica, kroasan. O, bako, pa vi ste iz Francuske, znate li kako se prave kroasani? Baka zna prodavnicu sa dobrim testom za kroasane. Samo ostaje da ih stavim u rerno i čekati. O, ja tako mogu. Jedan, onda drugi, ispeći. Jesam dobar. Svaka ti čast, unuče. Zaleđeno testo, stvarno? Fuj. Usput, naš kuvar mi je radila u najboljim restoranima Pariza i zna najstariji recept kroasana. Po tom receptu su spremili jelo samom Ljudoviku, kralju Francuske. A zato devojčicu čeka stvarno kraljevski desert. Brat Andy i baka oduševljeno posmatraju kako radi kuvar. Kakav profesionalizam! Eh, ja neću uspeti tako cool da spremim. Imam ideju. Dodat ću Nutellu. O, da. Obožavam je. Jesi li čuo nekad za maniri? Joj, vreme je da vadim kroasane. Kako su divni rumene. Andy, gledaj, kod tebe sve gori. Joj, samo ne to. Brat se tako zanio Nutellom da su kroasani izgoreli. Kako će sad da posluži tako crne kroasane? Još i sa mirisom paljevine. Ne brini, unuče, uspećeš drugi put. Kroasani su se ispekli, došlo je vrijeme da se zauzmem dekoracijom. Pažljiv vres i mogu da zalim domaće skuvani krem. Dodaću jagode, a odozgo ću ukrasiti jelo šećerom u prahu. To je to. Devojčica može da proba. Izgoreli kroasani od brata izgledaju užasno. Ne bih trebala da ih proba. Kroasani od baki su tako ukusni i slatki. Veoma su se svidjeli našoj devojčici. Wow, nevjerovatno. Jagode, slatki krem i ukusno testo koje je spremljeno po kraljevskom receptu. Bez ikakve sumnje, kroasani od šefa zauzimaju prvo mjesto. Parara. Zašto nisam imala sreće? Dobila sam samo jednu picu. Jer su sve ostale otišli meni. Ni tačno, sve pice su kod mene. Pogledajte ovu kulu. Hello? Zašto si ti dobio toliko, a ja samo jednu? To nije fair. Prestani da kukaš. Bolje počni da jedeš. Nadam se da je moja pizza barem najukusnija. Izgleda sigurno bolje od vaših. Prelepa je. Koliko sira ima ovdje. Obožavam sir. Hej, nisam ti kanta za smeće da bi bacala džubre u mene. Sad ću ti ja. Eto ti. Hej, zašto se tu češ odmah? Nisam namerno. I ja jedva čekam da probam svoje pice. Ne mogu više da ih gledam. Smislila sam način kako da pojedem pice najbrže što mogu, a da ne isprljam ruke.
Wow. Ja on nisam mislila da je to moguće. Kako to radiš? Ja mogu sve kad je u pitanju hrana. Juj, da mi se desilo? Mislim da više nikad nećeš jesti picu. Onda ćemo mi uzeti. Baš je lepa. Jao, moram odmah da se vratim u normalu. A gde su moje pice? Ko ih je ukrao? Stvarno, ko je smeo da ih ukrade? Vi ste lopovi. Kako vas nije sramota? Meni nije sramota jer razmišljam samo o tome kako ću jesti svoju gomilu pica. Pa, moje najlepše pice, vreme da vas pojedem. Možda ne bi trebalo da ih jedeš od dole? Ma dajte, šta se može desiti? Juj. Evo šta, odmah smo ti rekli. Ja, ovo je prava kiša od pica. Zašto mi takva kazna? Mrzim beli luk. Koga uopšte voli? Jedni vi, niste imali sreće. Ja sam dobila samo jedan beli luk. Okay. Zašto se smeješ? Ispade da ga prvo moraš pojesti. Lako, ja nisam kukavica, tako da ću ga brzo srediti. Nadam se da neću povratiti. O ne, mislim da sam precenila svoje moći. Ovo je nerealno pojesti. Dosta mi je. Ma šta kažeš? Moraš da pojedeš beli luk do kraja. Čak imam i poseban poklon za tebe. Presu. Možeš staviti sav beli luk u nju i scediti ga u usta. Neću. To nije bilo pitanje, otvori usta. To je odvratno. Osjećam se kao da mi je usta mačka, pa shvatate o čemu ja. Joj, čak i ja osjećam taj miris. Kako smrdi, strašno. Dobro je što uvijek nosim žvaku sa sobom. Hvala ti puno. Biće nam svima dobro kad je pojedem. Aleks, sad je tvoj red da jedeš beli luk. Što bi ga jeo? Pogledajte kakvu grlicu sam napravio. Prestani da se zezaš. Svejedno ga moraš pojesti. U redu. Ali za početak moram skinuti sve suvišno. Za to mi treba ogromna vaza. Sad treba da potresem. To je to. Očistio sam beli luk. Sad ga mogu jesti. Jao. Nisam probao ništa gore od toga. Sad shvatam kako mi je smrdelo iz usta. Od bilo kakvog mirisa može zaštititi obična štiparka. Ako je bude malo, onda se može iskoristiti osveživač. Ne, čak ni osveživač ne pomaže. Moramo eliminisati izvor smrada. Uspelo je, ali nemojte to ponavljati kod kuće jer je osveživač vazduha veoma opasan. Odlično, više mi ne smrdi iz usta. Super. Julie, koga čekaš? Jedi brzo svoj beli luk. Od djetinstva mrzim beli luk. Ako vidite da mi lice postaje zeleno, preklinjam vas. Pomozite mi. To je odvratno. Zašto tako žuriš? Da, nemaš gde da žuriš. Želim što pre da završim s tim. Wow, kakva hrabrost. I kakva brzina. Julie, svaka ti čast. To je to. Još malo. Jao. Kako to radi? Gotovo, nema više belog luka. Čak ni od mene nije tako smrdelo. Julie, žao mi je, ali moram da te izolujemo. Inače ćemo se svi onesvestiti od ovog smrada. Zašto? Uspelo je, konačno u sobi ne smrdi više. I meni je postalo mnogo bolje. Dobro je. Jao, nisam imala sreće sa tiktakom. A ja jesam. Dobio sam celo pakovanje. Pogledaj ko je stvarno imao sreće. Da, morala sam i ja jednog dana dobiti gomilu slatkiša. Aman!
Mila, imaš najmanje bombone, tako da možeš početi. Mislim da ću lako i brzo pojesti jednu tik-tak bombonu. Ukusno, ali jako malo. Alex, sad ti. Konačno, sad ću lepo da jedem. Šta se dešava? Zašto ništa ne izlazi? Ha, Alex je ostao bez bombona. Prokletstvo, sad sam prosuo sve po stolu. Mislim da ću brzo pokupiti to uz pomoć obične slamčice. To je to. Julie, ostala si samo ti. Ne mogu da verujem da sam imala toliko sreće. Da, tvoje bombone će biti dosta za sve nas. Kako da ne, to je sve moje. Obožavam ti tak, tako da ću brzo to sve pojesti. Gledaj, je ništa nam nije ostavila. Nema veze. Znam jedan način kako da ukrademo jedno pakovanje. Eto, bombone su naši. Stanite. Zar vas nije sramota da kradete? Nemaš dokaza. Ne možeš dokazati da smo to mi. Sad ću vas opametiti. Julina, osveta će biti užasna. Ruke gore. Eto vam. Kako vam se sviđa? Probajte još jednom da mi ukradete nešto. Mila, pogledaj koliko bombona. Brzo ih hvataj. Tačno. Sviđa mi se. Šta? Jao, nije mi ostalo ti taka. Sve sam potrošila na metke. Ali si častila, prijatelje. Samo jedan Twix. Kako malo? U redu, to je ipak bolje nego ništa. Pojest ću barem to. Izgleda da je neko jako ogladnio. Hej, pazi! Pogodila si me pravo u čelo. I uradit ću to ponovo ako mi budeš smetala. Smislila sam nešto. Pogledajte. Plašim se. Skloni ovu testeru. Opustite se, treba mi da isečem Twix. Pazi, mrvela te na sve strane. To je to, skoro sam završila. Ostalo je uraditi posljednji rez. E, sad će mi biti mnogo zgodnije da jedem čokoladu. Uprljala si nas, pogledaj. Jao, izvinite, slučajno sam nisam htjela. Pogledajte šta sam napravila. Čini se da je čokolade postalo više. Bilo je samo 2 komada, a sad ih je 10. Super! Ne želim da Twix nestaje. To je neizbežno. Ali sve ima svoje prednosti. Sad ja mogu početi da jedem. Omota mi ne treba više, moram ih skloniti. Dobro ti ide. Hvala, sad mogu pojesti sve odjednom i ništa me neće sprečiti. Jao, kako je ukusno. Dobro je što imam još mnogo čokolade. Znam. Ali šta će ti flašica za bebe? Juj, moja glava. Zašto stalno bacate nešto u mene? Izvini, samo sam htjela da napravim čokoladno mleko. Izgleda da je uspjelo. Sigurno sam da će sada Twix biti još ukusniji. O da, odlična kombinacija. Volela bih da probam. Drugi put. Ja sam na redu i već znam šta ću da uradim sa toliko čokolade. Za početak ću oduvati sve omote. Wow, kako si to uradila? Super! A sad ću početi izgradnju tvrđave. Za ovo će mi trebati lopatica i slatki cement, to jest Nutella. Bože, kako dobro miriše! Sigurna sam da će ovaj krem odlično dopuniti Twix. Pogledajte kako dobro drži moje slatke cigle zajedno. Ostalo je samo malo. Poslednji korak na vrhu. Super, kakvu visoku kulu si napravila. Moramo je probati. A zašto se moja kula ljulja? Šta to radite? Sad će pasti. Prestanite odmah, kažem vam. O ne. Ups, trebali smo da je poslušamo. Sad ću ja vas naučiti pameti. Izvini, nismo mogli da odolimo. Dobro je što sam stavila kacigu i nisam povređena.
Ogo, gumene oči! Ne bih pričala o svojoj porciji u množini. Imam samo jedno oko. Neko je opet dobio najmanju porciju. Prestani, ne mi se smiješ. Što ti je, samo sam se šalila. Nije trebalo da mi to guraš u lice. Nema veze. Sad ću ti se osvetiti. Da vidimo da li će ti se svidjeti takva šala. Mislim da ovo izgleda jezivo. Hej, pomozi mi! Što se desilo? Da li je to tvoje oko? Kakva noćna mora? Ne mogu to da gledam. Jel si se uplašila? To se dešava. Zašto ste bacili oko u mene? Ups, izgledaj da je moj prank izmakao kontroli. U pomoć, zagrznula sam se. Vreme je za doručak. Obožavam ovaj čokoladne kuglice. Mamice, ovo je oko. Dobro je što je to bila samo šala. Jako sam se uplašila. Usput, oči su baš ukusne. Sigurno će vam se svidjeti. Šteta što mi ništa više nije ostalo. Znači, sad je red na mene. Nadam se da će se i meni dopasti. O, da, ukusno je. Obožavam žele. Hej, gdje to vučeš ruke? Ovo je moja porcija. Svi sto oči su moje. Kako su mekani i slatki. Super, baš kao što volim. Hoćeš nas častiti? Imaš baš mnogo. Da, daj nam barem po jedno oko, molimo te. Žao mi je, ali više nemam ništa. Prekasno je. Jao, sećam se, baš čudno. Jao, šta je to? Mamice, šta mi se dešava sa licem? Izgleda da je neko prejeo. Samo jedan čips? Pogledaj ovo. Da li ste nekad vidjeli to pakovanje čipsa? Vidim da neko nije imao sreće. Tako je. Ne mogu čak ni da udmem taj čips. Šta hoće da uradi? Treba mi lupa. Uz njenu pomoć ću konačno moći da jedem. Juhu, uspela sam da udmem čips. Pokušat ću da rastegnem zadovoljstvo koliko god je to moguće. To je to. Kako brzo? To je čak i bolje. Sad sam ja. Glupi poklopac. Nikako ga ne mogu skinuti. Hajde, otvaraj se. Izgleda da će neko stati gladan. Ne, ne pristajem na to. Otvorit ću ovo pakovanje. Vidite, uspjela sam. Zašto si je bacila? Da vam pokažem šta umem. Super, to zaslužuje poštovanje. Naravno, ja sam majstor u jedenju čipsa. Joj, moja glava. Sve mi pliva pred očima. Verovatno treba još malo da vežba. U redu, nekad se malo oporavi, a ja ću pojesti svoj čips. Ti i ja smo najbolje prijateljice, sećaš se? Podeli se sa mnom. Mislila sam na čips, a ne na pakovanje. Izvini, ne čujem šta kažeš. Mislim da nisam na vreme. Kako je ukusno, ne mogu da se zaustavim. Pazi, za malo me opet nisi pogodila. Gotovo. Ne mogu više ovo da trpim. Joj, kako boli. Imala sam sreće. Ne žuri se za ključcima. Kako joj treba, zaslužila je to. Brokoli? Jel se šalite? A ja imam neko seme umjesto kupusa. Šta da radim sa njim? U redu, samo ću ga pojesti i to je to. Fuj, ne mogu da prožvačem. Šta to radiš? Mislim da ga treba posaditi u zemlju. Prestani da bacaš to u nas, dosta! Moram iskopati dublju rupu, inače biljka neće porasti. Ali zbog tebe smo u zemlji. I moje zrno sad također. Da li zaista misliš da će nešto porasti od toga? Uskoro ćemo saznati to, a sad jedi brokoli. Fuj, miriše odvratno. Mrzim povrće. Uopšte nije ukusno. Dobro je što sam barem dobila najmanju porciju. Moram odmah popiti kolu. Tako ću se osjećati bolje. O, daj mi to. Moram zaliti svoju biljku.
Treba joj vlaga. Jel pomoglo? Da, nešto raste. Ne mogu da verujem, super. Brže probaj. Prijatno. Ja, znala sam da će se ovako sve završiti. Bolje da ništa nisam uzgajala. Ne volim brokoli. Čak mi gledati ovo gadno. Sva si se uprljala u zemlji, fuj. Ali uspela sam, sad ti. Znam kako to sve da pojedem. Gledajte, tamo je ptica. Stvarno ste poverovali, budale? Baš ste naivne. Reći ću im da sam sve pojela. A ovo sve će da bacim što dalje. Mislila si da me prevariš? E pa nećeš. Sve ću uhvatiti i vratiti. Skoro sam završila. Ostalo je još jedno pače da pojedem i to je to. A ko će jesti sve ostalo? Sačuvao sam ovo posebno za tebe. Nema na čemu. Jao, moj plan je propao, prokletstvo. Ne pričaj, jedi to. Skittles, super. Nisu svi dobili velike porcije? Upravo si, ja imam samo jednu bombonicu. Gubitnica. Ko se zadnji smeje, najslađe se smeje, znam šta da radim. Šta će ti telefon? Sad ćete sami sve vidjeti. Samo ću malo povećati svoju bombonu. Oho, nisam znala da je to moguće. I dalje imam samo jednu bombonu, ali vidi kolika je. Super. Jao, i ja bih rado pojela takvu bombonu. Svaka čast. Da, sad ste vi na redu, hajde. Imam i ja dobar plan. Hvatat ću bombona u stima. Ha, promašaj. Ne brini. Ne brinem. Smislila sam nešto mnogo bolje. Prestani odmah, to su moje bombone. Sama ću ih pojesti. Od koje boje da počnem? Ima ih baš puno. Od ove? Ili možda od ove? Da, znam šta da radim. Šta je to? Nemam pojma šta je izmislila. Ovo je lutrija koja će mi pomoći da odlučim. Unutra je narandžasta bombona, šta to znači? Samo jedno. Sad znam šta da izaberem. Trebaju mi narandžaste bombone. Kakve su? Jel ukusne? Veoma. Sad mi uopšte nije važno u kojem redu sledu da ih jedem. Mogu li ja da odigram u tvoju lutriju? Pogledajte šta je ovde! Jao, izvukla si srećnu lopticu. Odavno sam htjela da dobijem tako veliku bombonu i konačno sam moj san ostvario. To je super! Vidite, unutra je gomila bombona. Hajde da ih podelimo. To je sjajna ideja, hajde. Hvala puno. Ukusno. Papa. What? Jane će sada nacrtati tortu iz svojeg snova. Gledajte pažljivo. Jaja su moje. Ha, hvala šefe. Op, op, upsa. Razbilo se. Ali dobro je što učiniju. Sve su višnju ću skloniti. Fuj, ja je tako ligavo. Odvratno. Ostavit ću ljusku ovde. Nema veze. Unuko, pa kako to? Daj da ti pomognem. Eto, ovakav lifehack znam. Koristi ga. O, šećer. Sad ću dodati malo. Baka ne gleda. Ma kako mi malo. Treba puno šećera. Dosta. A sad treba dodati mlijeko. Kako se otvara? Nešto neće. Pa šta je to? Otvaraj se. Sve se prosulo. Sva sam mokra. Jao, kako si smotana. Jao, nema više mlijeka. U stvari, kaplica je ostala. Mislim da će tog biti dovoljno. Testo ne treba biti živko. I dodat ću brašno. To je važno. A joj, sad ću da kinem. Ups, slasam u brašno sad. Ej, ja ovako. Ne brini, to će se oprati. A zašto vičeš? Vidi, slasam se obrisala. Nema ništa na meni. Dobro, nastavljamo. Sipam brašno. Što više. I mešam.
potrebno vrlo dobro promešati, tako baka kaže. Mada, ne treba mi ova mutilica. A vidi kako se to radi. To uopšte nije teško. Ma, nemate vi pojma. Najbolje je koristiti ovaj aparat koji će sve učiniti za vas. Testo je spremno. Treba probati. Okay. Jao, odlično. Treba dodati kakao. Da bi testo bilo čokoladno. Gotovo. Sada sipam to sve u okrugli kalup. I stavljam u rernu. Tako je. Super, bako. A ja jedem Oreo. Obožavam ih. Tačno. Koristit ću Oreo za donje svoje torte. Tako je. A gore ću sipati obojeno testo. Sipat ću sve haotično da bi spala lepa šara. To je to. Ostalo je speći to. Konačno su diletanti završili sa tortama. Sad mogu mirno nastaviti da sastavljam svoju tortu. Moje testo je već spremno. Obojila sam ga u boje duge. Jane će biti oduševljena. Sada sipam to sve u okrugle kalupe. I stavljam u rernu. Ne smem zaboraviti ni na jedan kalup. Odlično. Sve ide kako treba. Svaka mi čast. Završila sam. A moja torta je spremna. Izvadit ću je. Yes! Kakav miris. Okrećem. I stavljam okrugli kalup na vrh. Sad ćete vidjeti pravu lepotu i magiju. Sipam sirup od jagoda u kalup. I onda šarene konfete. Zatim stavljam princezu na vrh tortice. Jel vas to podsjeća na nešto? Jeli? Tako je. Halina. Hej! Okay. Jo, ja već moram izvaditi kore. Stavljam rukavice. Tako je. Koristit ću tečni manšmelu. Mnogo je sladak i lep. Sva deca ga vole. Tako da će Jane biti oduševljena. Pogledajte kako lepo ispalo. Ovo je moja prva torta, a malo sam nervozna zbog toga. Napišite u komentarima kako vam se čini moja torta, a ja ću nastaviti da je ukrašavam. Zaletit ću čokoladice KitKat na svu površinu torte. Eto, završila sam. A šta je kod vas, šefe? O da, moje divne kore su spremne. Sad ću početi da sastavljam tortu. Gotovo. Sad je treba ukrasiti. Koristit ću šarene konfete. Treba umočiti svu tortu ove konfete. Izgleda prelepo. I ukus će biti ekstra, ne sumnjam. Poslednji dodir je ova duga. Još malo šlaga. I to je to. Završila sam. A može se probati. Prijatno. Wow, sve torte su mnogo lepe. Ova izgleda jako zanimljivo. Moja omiljena princeza. Šta treba učiniti? Podići kalup. Wow, to je prava lutka. Alina joj je prelepa. Mogu li probati? Ukusno. Hvala, bako. A ništa, dušo. Opa, je li to sestrina torta? Svaka čast. Sad ću je probati. Savršeno. A šta je ovo? Ova torta izgleda nerealno. Probat ću je. O, da. Neverovatno. Ali kome dati pobedu? Ipak je torta šefa bila najbolja. Da, čestitam na pobedi. Odlična je torta. Šta, ozbiljno? Kako neočekivano. Šalim se, znala sam da ću pobediti. Jane završava crtež. Hej, bako, ne spavaj. Završila je. Šta želiš ovog puta? Wow, to je kolač. A vidim da šef zna kako da ga spremi. Vivian je također spremna da krene, ali baka kao uvek nigde ne žuri. Hajde da počnemo. Između baki i šefa je neki sukob. Ko će biti bolji? Baka ili šef? Za koga navijete vi? Pišite u komentarima. Baka je već počela da mesi testo, ali šef sve radi mnogo brže, jer koristi mikser. Baka neće odustati. Hej, ovdje sam. Sad ću obojiti testo u crveno. Imaću najlepše kolače. Bitan je ukus,
A moje kolači će biti najukusniji, ne sumnjajte. Situacija se zagreva. Ko će završiti prvi? Preostalo im je dodati brašno, ali tu je samo jedno pakovanje. Sad ćete pocepati kesu i niko neće dobiti brašno. Možda Vivian treba brašno. Ajoj, odletelo je. Vivian, ponovo si u brašnu. Ako još dodamo mleko i ja, bit ćeš kao prava torta. Skoro sam završila. Ostalo mi je samo ispeći kore i to je to. I meni je ostalo sasvim malo. Šta, već pečete kore? A kod mene još ništa ne isprano. Nema veze, ja ću koristiti kupovne kore. Sad ću dodati orahe u tortu. Jane obožava kikiriki. Još ću dodati karamelu. Odlično se slaže sa kikirikijem. Želim da smrvim kore ovako. A sad ću napraviti kolač u čaši. To je baš lako, ali mnogo ukusno. Bitno je pratiti pravi redosled. Šlag, orasi i karamela. Onda izmrvljena kora i sve to. I moje kore su spremne. I moje isto. Nemojte se svađati. Vadite ih dok nisu izgoreli. Baka je već isekla krug. A šef je već napravila odgovarajuću veličinu za kolač. Bako, trebalo bi da požuriš. Da, već dodajem punjenje. Sama sam ga napravila. I ukrasit ću sve jagodama. Ne, ja sam prva završila. Moj kolač će se više dopasti, Jane. Dodat ću još kuglu sladoleda i čokoladne mrvice. Jao, za malo da zaboravim na čokoladni sirup. Obožavam ga. To je to. Wow, miriše mnogo lepo. Jedva čekam da probam. Prvo ću probati ovaj kolač u čaši. Sviđa mi se. Karamele i orasi, šta može biti bolje? Svaka čast, sestro. O, čiji je ovo kolač? Mislim da je to baka spremila. Da, točno baka, super. Ovo je znači kolač šefa. Izgleda kao da je iz nekog skupog restorana. Savršeno. Šta da izaberem? Sestrin kolač mi se najviše dopao. Šta, ozbiljno? Wow, ne mogu da verujem.